Ovog jutra na trgu pričamo o jednom lepom humanitarnom događaju koji će biti organizovan sutra u Pirotu. Pirot je mnogo puta potvrdio da je grad humanih ljudi i čini se najstrašnije što posljednjih godina se skupljaju, da kažemo, novčana sredstva za lečenje dece. To jeste naša realnost, ali dobro je kad imate prijatelje i dobro je kada imate ljude koji, da kažemo, imaju tu vrstu saosećanja prema onima kojima je pomoć potrebna. Jedno lepo humanitarno muzičko-poetsko veče sutra uveče, ovog jutra ovoj temi razgovaramo sa Vladimirom Stojanovićem, možemo reći bolje i Vacom, tako ga svi više znaju. Vladimire, dobro jutro. Čini se da... Zaista povod je takav kakav je. Nemanji Cvetkoviću, 13-godišnjem dečaku iz Pirota, je potrebna pomoć. Posljednjih dana intenzivno pričamo mi i svi mediji u Pirotu. Eto, ideja se odmah rodila, jedno, kažemo, druženje, spoj muzike, poezije, sutra uveče, a cilj je više nego human, pomoć za Nemanju. Cilj je prikupljen novčanih sredstava našem malom sugrađanu Nemanji Cvetkoviću, koji boluje od tumora moždanog stabla. Ono što želim reći da sutra, u sredu 17.7. od 19. sati u holu Doma kulture okupit će se dosta poznatih muzičara, pevača, glumaca, novinara, profesora, koji će izvoditi pesme i kazivati poeziju. Tako da molio bih sve građane koji su u prilici da dođu, da ostave neki prilog, pomoć ovoj našem malom sugrađanu, kako bi mu omogućili dalje lečenje i uživali u pesmama i u prozi, to je poeziji. Verujem da ćete uspeti. Još jedan poziv svima da dođu. Čini se da je izbjegnuta i ta mogućnost da bude kiše, možda bi bilo čak i prijatnije da smo negde na polju, ali eto, vremenska prognoza nestabilna posljednjih dana. Tako je, biće u holu, mislim da je ipak malo i intimnija atmosfera, mogu dođu ljudi, kutije će biti ispred ulaza, tako da svako ko želi može ostaviti dobrovoljni prilog. Ne znam da li si upoznate, preći ću na ti, mi se dugo znamo, je li tako, i pratimo sve ono što radiš i na koji način promovišeš Pirot. Tebi humanitarne akcije nisu strane, Vlado. Pa tako je, ja sam već organizovao dosta humanitarnih koncerata, nekako osjećam iz dubine duše i svog srca da možda ako ne mogu novčano sam da pomognem koliko bi trebalo, mogu ovako da okupim ljudi i da organizujem neku humanitarnu manifestaciju u kojem ćemo prikupiti novac i proslediti tamo gde je potrebno. Želim da se zahvalim i glumcima Narodnog pozorišta, profesorima i ostalim muzičarima koji će pomoći sutra da zajedno prikupimo taj novac i pomognemo našem malom sugrađaninu Nemanji. Da li si u kontaktu sa porodicom? Da li sam ja u kontaktu? Da. Nisam. Znam sestru malog Nemanje. Malo smo pričali preko Facebooka, ali nadam se da će sutra doći. Naravno. Da li si možda čuo informaciju da će i kadetska reprezentacija vaterpola da pomogne Nemanji? Ja sam čuo, video sam juče i preko društvenih mreža da su već uplatili neki novac, tako da hvala svima, hvala svim dobrim ljudima Pirota i Srbije koji žele da pomognu malom Nemanji, kao i muzičaru Amadeus benda Vojinu Stanimiroviću koji je pokrenuo jednu akciju već, tako da, eto, zdravlje najbitnije. Pretpostavljam da je potrebno da se ovaj glas iz Pirota čuje malo dalje od našeg grada, jer je Nemanji zaista potrebno, tačnije porodici, potrebno mnogo novca za dalje lečenje koje će se nastaviti u Turskoj. Tako je. Želeo bih da čak i medije, evo poput vaših TV Pirota, proprate ovu akciju koji će svojim prilozima ukazati kako šerovanjem preko interneta da je potreban novac, tako da mogu svi da se uključe koji imaju dobro srce. Vlado, hvala na ovim informacijama, naravno vidimo se sutra uveče, još jednom poziv svima da sutra o 19 sati budu u holu Doma kulture, eto, prilike da se pomogne dečaku Nemanji Cvetkoviću koji se trenutno nalazi u Beogradu na lečenju, ali će lečenje, koliko saznajemo, biti nastavljeno u Turskoj i za to je potrebno mnogo novca. Eto, prilike da pokažemo još jednom koliko smo humani. Studio.